Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo ovaj neodređeni integral e na 2x sinus 3x dx, ovakvi integrali gde imamo eksponencijalnu funkciju i trigonometrijsku funkciju su kružni integrali i kod integrala ovakvog tipa dva puta primjenimo parcijalnu integraciju i onda bukvalno rešavajući ovaj integral opet dobijemo u izrazu taj isti integral. Dakle, ajmo da primenimo parcijalnu integraciju. Uzet ćemo da je u jednako e na 2x, da je u će biti jednako izvodu od e na 2x dx, dakle izvod od e na 2x će biti e na 2x i puta izvod ovog 2x, pošto to 2x nam komplikuje situaciju, izvod od 2x to je 2, dakle d u će biti 2e na 2x dx, dv će nam biti ovaj ostatak. Dakle, ovo je bilo da je u i tu tražimo sada integral od toga, dakle dv sinus 3x dx, a v će biti jednako integralu od toga. Mi smo radili u više zadataka ovih prethodnih, da je to bi bilo minus 1/3 kosinus 3x dx, dakle kako to može se dobije, pa lepo uvedemo sme da je 3x jednako t, odnosno imat ćemo da je 3dx jednako dt, odnosno da je dx jednako 1/3 dt. Dobro, i onda tu kad zamenimo dobili bismo da je to integral od 1/3 dt, pišemo umjesto dx, a umjesto 3x pišemo t. I to će stvarno biti jedna, minus 1/3 kosinus t, a kada vratimo smenu i ne pišemo više slovo t, nego vratimo, to će biti 3x. Dakle, v će biti jednako minus 1/3 kosinus od 3x. I to je sada dalje jednako, dakle, kad imamo neki integral u dv, rešavamo ga po parcijalnoj integraciji, da je to jednako u puta v minus integral od v du. Dakle, ovaj naš integral polazni će biti jednak u puta v, to je minus 1/3 e na 2x kosinus 3x minus integral v du, izbacit ćemo ovu minus 1/3 ispred i to će sada biti plus 1/3 kosinus 3x, a du je 2e na 2x, dvojku ćemo da izbacimo ispred, ajde mogu i ovako e na 2x da stavim ispred dx. I sad kod ovog drugog radimo parcijalnu integraciju, opet ustavimo da je e na 2x, du će biti jednako 2e na 2x, dv će biti jednako kosinus 3x dx, a samo v će biti 1/3 sinus 3x. I to je sada dalje jednako, ovu minus 1/3 e na 2x kosinus 3x prepišemo, plus 2/3, sad opet primenjamo parcijalnu integraciju, ono u puta v, to će biti 1/3 e na 2x sinus 3x minus integral v du, znači to će biti minus 2/3 integral od e na 2x sinus 3x. I to je sada dalje jednako, dakle, ajde pisat ću ovdje ovo i, minus 1/3 e na 2x kosinus 3x. I sad množimo sa ove 2/3 sve ovo u zagradi, znači to će biti plus 2/9 e na 2x sinus 3x minus 4/9. E sad ovo ovde nam je zapravo polazni integral i njega ćemo da obeležimo sa i, znači ovde će biti minus 4/9 i. I onda ćemo te 4/9 i, minus 4/9 i da prebacimo sa leve strane jednakosti, a ovo i možemo da predstavimo, to je jedno i, ali možemo da predstavimo da je to 9/9 i. I praktično ćemo imati 9/9 i plus ove 4/9, to će biti 13/9 i. Treba da bude jednako minus 1/3, e na 2x kosinus 3x plus 2/9 e na 2x sinus 3x, pa pomnožimo sve sa 9, dakle dobit ćemo da je 13 jednako minus
3e na 2x kosinus 3x plus 2e na 2x sinus 3x, pa podelimo sa 13, dakle i će biti minus 3 trinestine e na 2x kosinus 3x plus 2 trinestine e na 2x sinus 3x i time smo rešili ovaj zadatak. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.